Jure, ja malo preustao sam ponovo, kao što ustajem svaki dan, pijem kave Snoopy, sa Snoopikom i teo da kažem vam da ja sad predstavit ću vam kako zove moju familiju, jedan deo, ima ih mnogo, ali jedan deo ću da pokažem. Noć mamu videli ste juče, dobro je sada, popustio je LSD. I kako zove, ja na bolovanju sam, juče povredio sam na poslu, ali bit će to sve Jovan. Tako da, živjeli i evo, uživajte, kako kaže, sad ću pokazati kosu. Zdravo, ja Čabin Ujak sam, došao sam iz Budimpešte, imam jednu vikendicu, djur. I tamo kako zove, imigranti, pa znak šta oni rade. Aloj, kakav gulaš najedan, pa hehehe. Servus, ja žut sam, ja Čabin brat sam. Pogledajte šta uradio mi. Ubio je ukrao dvoje ženike, neki vjetnamski moloc. I sad ja probao sam, on kazao da nešto ne valja, a vidim da ne valja. I evo, sad osta bez zub sam, kako ću ja da je ubim? Kako? Zdravo, ja Sebot sam, ja kako zove, Čabin najmlađi brat sam, slušam Metaliku. Kome sviđa, nek mi traži, moj profil otvoren je. Zdravo, ja Čekica sam, od moj otac, Čabica, Čaba, napravi mi ove zube. I sad tako lijepa sam, da svi momci u školi mene traže.